I pozdrav ljudi. Vraćamo se. Naše igranje. Definitivno dosta sam failovao. Sve i dosta sam subscribera gubio i sve. Znači bukvalno... Ne znam šta da kažem. Da, kupio sam definitivno igru koja je u baš velikom padu, to je počela da pada. Nisam trebao da na tu igru da bacam pare. Eat. Sandwich. New game for video. Race. First impression. Idemo da napravimo video. I da isfalovamo ponovo. Kao što uvijek znamo da isfalovamo. Definitivno počeo kanal da mi ide loše. Intro logo, dobro. Dinging. Sad nemam za ovu. I kraj. Next. Editing. Ovako. To definitivno ide zajedno. I mogli bi... A, mogli bi ovako stavimo šta. Komp mi je u kvaru, repair 20 dolara naravno. Ti za to vreme možeš da ideš da nađeš negde da radiš, da zaradiš lovu, event, post. Iskreno se nadam da će ovaj video da uspe. Može. Da. Znate šta još ima? Šta još nisam kupao? Ima programe za editovanje. Evo ga. Mogu li da kupim ovaj program za editovanje? 89 dolara. 89, ajde vidimo da skupimo tih 89. Evo ga, pa malo se vraćam. Vraćam se! Idemo! Promoting. Evo nas ljudi, vraćamo se. Naravno niste mogli čuti šta sam pričao, ipak mi zvoni telefon, morao sam da pričam. I... Energy drink... Dosta mi je digla subscribera, to mi se sviđa. Idemo ponovo da snimimo isti video. Sad ćemo gameplay da snimimo. I da počnemo. Znači, baš mi je diglo puno, evo, skoro 5000 subscribera mi je diglo. To je izvanredan napredak. U prevodu, uspeo mi je video. Shit, brate, moguće da nema. Editing.
okej, okay, ja u scenu neću ni da stavljam. Bolje mi bude ovako sve perfect nego nešto. Da, realno. Jedino ovde između može da li... Ajde, stavit ću tu između, vidi šta fali. Publiš video, boli mu. Nemam nikakav posao, ništa. Idemo da radimo, da nađemo neki posao. 10 sati 50. Nemam ni program za editovanje da uzmem, to mi je ono sad baš hitno. Da bi mi video izgledali bolje u editingu. Ja bi jedan samo loš komentar na video. Šta fali? 40 i pretpostavljam da sad nemam koliko košta video, ja fuck nemam. God damn it! Nemam. Malo mi fali samo. Uzet ćemo soda drink. No thanks. Work, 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 work. Idemo 8 sati 40 dolara i onda imamo za... Boom. Imamo dosta dobrih lajkova, mislim dosta pozitivnih komentara. To mi se sviđa. Quest, dobro. Funny PCP. Nemam tu konzolu, brate. Zašto mi svi, brate, daju za neke druge konzole? Ja to nemam. Znači, nemam tu konzolu, kako se smijem za tu konzolu, jesi lud? Rekli smo da idemo shopping da kupimo ovu program. Kako još? Ajde imam da možda mogu da uzmem. Ne bre. Webcam. Kakve imaju sve kamerice. Wow. Mikrofon neki bolji. Da je, sad sam me sjebalo u sred kupovine. To je lujka, brate, ne mogu da verujem. Headphone. Da, mogu bi slušalice. 50, 50, 50. I super, vidi koliko cash sam dobio. Mogu bi da uzem i bolju web kamericu. No. Ja preterujem. Creative cam. E, mikrofon možda bolji treba da uzim. Jedi. Blue Jedi. Tam postoji Blue Yeti. Okej, okay. Ajde, uzeli smo to. Da, sad samo trebam da čekam da mi stigne. To vreme će dolim da spavam. Berem nešto. Lebac. Hajde da će mi stigne to. Da napravim još jedan video i mogli bi da završimo isto sa snimanjem. Ovo da mi stigne. Man. Evo ga. Stigao je program. Gledajte on je i sad treba stigne. Tako je, i stigao mikrofon. E.
idemo da snimamo novi gameplay, isto iz ove igre. Ne, ipak ćemo snimiti iz ove igre, još jedan gameplay. Pa filter. Rećemo. Sedaj, snimaj. Intro. Dobro. Unfunny comment, dobro. Moram ovo iz 5 da stavim, brate. Imam još 10, moram sad da pazim. Dobro, ima još 2. Ups, ja se izvinjam. Mikrofon. Uzet ćemo to i 1, molim te, nek bude 1. Fuck, 7, brate. Ok, nemam odjavu. Nema veze. Ajmo ovako. Intro. Tako. Ubacujemo fade black. Dobro. Ubacit ćemo background music i ubacit ćemo... Realno mogu još dve ove stvari, ubacit ćemo to i to. Publish video. Sad vidimo kako će se plasira ovaj video. Juuu, u minusu sam s cashom. Fuck, fuck. U minusu sam s cashom i to baš. Nisam nijedan kurs otišao, mogu sam da idem na neke kurse. Uuu, loše. Znači će loše da bude. Da. Moguće, vrati, gubim subscribere. Pa, ipak bilo loše. Invite to party, no. Moram hranu da kupim, isto nemam ni hrane. Okej, sve bi to bilo uposle. Ok ljudi, to je bilo to od mene, hvala što ste gledali, mi se vidimo u narednoj epizodi, tada budite pozdravljeni i mi se vidimo, da, vidimo se, pozdrav, ćao!